ima jedan vic, kako kažu, brz, pobrz, najbrz, metla. Dobar dan. Hvala vi što čitate i slušate portal Južna pruga, jedini portal u Srbiji koji sve vesti objavljuje na dijalekti iz Privredsko-Timočku dijalektsku oblast. Ja sam Milica i golema mi je čast i zadovoljstvo što danas mogu da vratim s našega golemoga muzičkoga umetnika, najmladoga solohornistu u Beogradsku filharmoniju Nikolu Ćirića. Ćirić je roden i odrasao u Nišu, porodicu na muzičari. Muzičku školu upisuje 13 godine pod uticajem tatka Dejana Ćirića, takođe hornistu. Po završenu osnovnu i srednju muzičku školu u Niš završio i osnovne i master studije na Akademiju na umetnost u Novi Sad. Potom je bio na usavršavanju u Španiju i završio postdiplomske studije u Salzburg, gde mu je mentor bio profesor Radovan Vlatković. Trenutno je na doktorske studije iz Hornu na Akademiju na umetnost u Novi Sad. Od 2015. godinu Nikola je solohornista u orkestar na Beogradsku filharmoniju, a работи ко prvi hornista i stalni spoljni saradnik, između ostali u orkestar na Narodno pozorište u Beograd, RTS Maglenijanum, Srpsko narodno pozorište u Novi Sad i Vojvođanski simfonijski orkestar. Nastupio je u poviše na 25 zemlja. Od oktobra 2023. Ćirić predaje na Akademiju na umetnost u Novi Sad kao stručan saradnik. Ovo je sam del od pozamašnu briljantnu biografiju na našega gosta, a ostale zanimljivosti će mi otkrije on sam. Sigurna sam da će uživate u ovaj razgovor. Nikola, dobar dan. Horna, solohornista, Beogradska filharmonija. Zvuči mnogo zanimljivo. Ali šta je sve to? Pre svega, dobar dan vama i svim vašim slušalcima i gledaocima. Ja moram da se izvinim za sve eventualne greške koje će se desiti u naš razgovor, pošto meni naš južnjački nije maternji, ali mi je taternji. Meni je majka iz Šabac, ali mi je otac iz Belu Palanku i ja sam leta provodio u Belu Palanku, tako da mislim da negde mogu da se, što kažu Palančani, ukačim s dijalekat. Za sad je odlično. Da. Horna je jedan instrument koji zapravo je duša čoveka. I gde god da se spominje se kao veza između instrumenta u orkestru. Tako da ja sam zapravo mnogo srećan da mogu da se pronađem u toj nekoj ulozi spone između instrumenta u orkestru. I eto već koliko ima 11 godine da sam solohornista Beogradske filharmonije. I pored svega toga po cel svet, što kažu Nišlije, se majem i sviram. Tako da to je jedan toliko interesantan i zabavan život da ponekad može da deluje i kao san. Mlad si otišao iz Niš već sa 18 godine, a u Novi Sad si počeo isto rano da rabotiš. To je bilo u operu u Narodno pozorište u Novi Sad. Yes. Sa 22 godine si došao u Beogradsku filharmoniju. I ko što si sam rekao, putuješ svud po svet, nastupao si u više od 25 zemlje, ali pa se vraćaš u Srbiju, to jest i ne odlaziš iz nju. Pa šta je to toliko ubavu u Srbiju što te ne pušta da otidneš i šta je to toliko ubavu u Niš, pa je on i dalje jedno od tvojih dva gnezda u koje se uvek vrćaš, a koja ti pa dava krila da možda letiš kuda hoćeš? To je toliko dobro pitanje da jedna je tu stvar vezana za Srbiju. Mislim da je vazduh i voda što je pijemo zapravo ono što je zabavna stvar u svemu tome i što čoveku daje moć da leti svuda. Poseban smo narod, posebna smo fela i sve što jesmo
nekako na dobar način nadogradi sve što nemamo. Mi možda nemamo disciplinu, možda nemamo nekad način da se na dobar način izborimo sa teške stvari, ali ono što imamo to je ljubav za cel svet. I mislim da gde god čovek naš da ode, gde god da nađe to gnezdo, da se uvek seti zapravo gde su mu i kakvi su mu koreni. I od svega toga mislim da čovek postaje ozbiljno bogat. I meni je Niš zapravo koren. To je posebna tu priča. A bez koren ti možda rasteš kao drvo, porasteš, ali ne možda stojiš pravo kad dune jak vetar. A vetrovi, pogotovo po svet, duvaju mnogo jaki. Kod nas je zemlja blaga, vreme si je blago, baciš dugme, nikne kaput, što kaže narod. Po svet ima i orkani i tajfuni i svašta nešto, i ako si nemaš koren, i metaforički rečeno, a i bukvalno, vrlo lako možeš se iščupaš. A kad se iščupaš, nema ga više taj čovek što može da te zasadi ponovo nazad, i onda tako provedeš si ceo život dok lutaš. I zato ja svoju porodicu gradim tu kod nas u Srbiju. U Novi Sad sam već ima 15 godine, od 2011. godine kako sam upisao Akademiju umetnosti tu u Novi Sad. Ali Niš je stvarno jedna baza, i pogotovo jedan manastir pored Niša, koji je manastir Divljana svetog velikomučenika Dimitrija. Ja se nekako zamišljam si da mi je to kompas i da iz godine u godinu, kad se na Vaskrs vratim u Divljanu, ja si pogledam iza sebe da vidim gde sam bio prethodnu godinu i koliko sam se iz Divljanu udaljio svojom dušom. I u zavisnosti od toga ja nekako taj svoj kompas opet napravim u neku rekalibraciju, i onda mogu da idem dalje i brže i bolje. Tako da Srbija ima si svoje probleme, tu nema šta da pričamo, svi znamo sve. Ali ima nešto što je mnogo teško da se objasni ljudima po ceo svet. To je da kad kafa možda ti traje 2 sata i da se nigde ne žurimo, ni ti ni ja, znamo da si imamo obaveze toliko da ne znamo gde ćemo pre. To je onda nešto što se zove drugačiji protok vremena. I to je što mi imamo, a što mislim da niko drugi nema. I to treba i da čuvamo. Treba da se čuva, da. Da. Jednom si rekao da ljudi iz Niša, odnosno da sam jug i Niš nose neku vatru u sebe. Da li se nešto promenilo kod tebe kad si otišao u Novi Sad, pošto je Novi Sad malko pomiran grad, ili taj vatra i dalje u tebe gori? Ima jedan vic, kako kažu, brz, pobrz, najbrz, metla i još ga ne su uvatili. To je jug i to je Niš. Mi smo si brzi, imamo si vatru koja gori, i mislim da to zapravo je za muziku i za umetnost nešto što je mnogo važno. I ja si tu vatru negujem. I kad vidim da ona hoće malo da zagasne, ja nekako gledam da si je sam probudim, pa ako više nemam ni jednu opciju, ja si pustim Tomu Zdravkovića i Stanišu Stošića, i onda se van ove klasične muzike i svega toga što jeste zapravo ta, zovu je visoka umetnost kojom se mi bavimo, vrati me nazad u moj koren. A za Novi Sad nije ugasio vatru. Sigurno da nije, ali naučio me jednu ozbiljnu lekciju. A mislim da je ta lekcija da ako si imaš vatru u sebe, ne mora uvek da bude požar. A meni je, recimo, kad sam došao iz Niša u Novi Sad,
tačno se oseti da nekad hoće čovek sam da pregori koliko hoće da da. A tu u Novi Sad i generalno po svet, ljudi ti što imaju vatru, oni si je čuvaju kao žarčene koji i to gori. Gori tinja, kad ti zatreba više ti si ga malo prođaraš, a kad ti ne treba ono si tinja i greje pomalo. A mi nekad u Niš i možda ceo jug ne znamo zapravo kad treba da stanemo. I tu se nekad se malo, mislim, prevarimo u neke procene. Mogli bismo da si sačuvamo malo energiju za neke dalje bitke, a ne na prvu loptu da ispucamo sve što imamo. Tako da vatra je tu, sigurno nije ugasila, ali gori si na jedan trajan, mislim, način da me uvek podsjeća ko sam i odakle sam, ali da ne gorim ni ljude oko sebe, ani sam sebe, Boga mi. Sjajno, to je i odličan savjet za svi nas ovdje dole na jug. Da. A kad već zborimo za jug i za Niš, ima li neka južnjačka reč koja te uvek dirne kad go čuješ? Neka reč koja ne može se prevede na savremen srpski ili na neki drugi strani jezik? Ima nekoliko reči sigurno. Prva niška reč merak, tu nema. Kad si je neko meraklija i kad neko zna šta je merak, možda probaš da ga prevedeš na savremeni srpski jezik, možda, sa mnogo druge reči da ga upakuješ šta je merak, a na strani jezik ja ne znam da li možda se prevede uopšte. Ali kad je neko pravi meraklija i kad neko razume šta si je zapravo život u svu svoju dubinu, onda sve drugo što gradi iz sebe smerak i uzmerak, onda je dobro i na njega i na drugi oko njega. A pored merak, ne znam koliko je stara i arhaična reč, ali meni je jedna od omiljenih reči zapravo koju govorim i drugima, nemoj da me napinješ. Napinjanje je isto toliko teško da se prevede. Kad ga prevedeš na savremeni srpski jezik i kad kažeš nemoj da me napinješ, to i nema tu dubinu. A kad kažeš, brate, nemoj da me napinješ, onda zapravo svako može da shvati dubinu tvog nezadovoljstva. Tako da napinjanje, sigurno pored merak, i jedna od omiljenih južnjačkih reči mi je isto majanje. Evo, gde si, tu sam, majem se, aj se promajemo, kad će se majemo. Sve zapravo ima drugačije značenje nego kad kažeš aj se prošetam. Zato što kad se šetaš znaš gde ćeš, a kad se maješ možda i ne znaš gde ćeš. I kad kaže lutanje bez cilja, za mene mi to nije to. Za mene je majanje kad cilj negde duboko u tebi postoji, ali si malo zamajen i mora da ga pronađeš. Tako da to majanje je donekle kad se neko maje po svet, on se nikad ne maje za bez veze. Naprimjer, ja kad se majem po svet, a majem se često i mnogo mi je lepo da se promajem tu i tamo, ja uvek znam da mi je cilj da si nahranim dušicu iz drugih ljudi, iz drugih događaja, iz drugu hranu, sve ono što je zapravo svakom čoveku zanimljivo da vidi i da čuje. Ali taj cilj zapravo mi je da si nahranim dušicu. Tako da kroz majanje do pobede. Kroz majanje bez napinjanja i merak. Tako je. Evo ga, to je životna filozofija moja. Majanje bez napinjanja smerak, tačno. Tačno tako. Kad zboriš za muziku, a sigurno da muziku doživljavaš na jedan poseban način, jer ne bi bio tu gde si, da to nije tako i da muzika kroz tebe ne živi. Kad zboriš za muziku, pokazuješ da poza nju uvek mora da stoji pripovedanje i da ne može nešto da se odsviri sam takoj kako je naučeno mehanički, nego da nešto mora da se prenese na publiku da bi to imalo vrednost. Pa me zanima na koji način
ti pripovedaš, odnosno kakvo je to pripovedanje kod tebe, da li su to neke slike koje vidiš dok sviriš, da li su to i neki osjećaji koji hoćeš da preneseš na publiku, prosto kakva je taj magija? To je čitava jedna filozofija koja se krije iza muzike. Zato što je muzika, bar kako je ja vidim, a i mnogi ljudi s kojima sam i pričao i eto, pravio razne filozofije na tu temu, ona si je samo još jedan jezik. Isto kao što mi sad pričamo na naš južnjački ili kad pričamo na japanski ili kad pričamo na bilo koji drugi jezik, tako isto se sporazumevamo kroz muziku. I sad ti možeš da si koristiš reči tako što pričaš monotono, bez da se iza te reči krije neko dublje značenje. Ja, na primjer, na moju decu mogu da čitam bajke i da čitam sve sravan glas i moja ćerka posle 2 minuta mi kaže: Ave, tato, ti si dosadan. Ali kad pričam i menjam intonaciju, pa nešto pričam poglasno, pa potiho, kad se na taj način uživim dodatno, ono odmah ima i drugu poruku. To je isto i s muziku. Kad pričaš samo stonovi ravni bez da se udubiš, svako ko sedi u publiku jedva čeka leđa da ti vidi. I zato mi kažemo klasična muzika je dosadna i puštaju je samo neko kad umre. I onda kad zapravo se malko čovek udubi dublje u sve to i kad malo krene da povezuje stvari s tim ko je pisao, gde je bio kad je pisao, šta je čitao kad je pisao, ko su mu bili savremenici, komu je bila inspiracija, komu je bila žena, voleo li je se tu ženu ili nije, imao li je švalerku ili nije. I sve to kad se zapravo svede u jedan paket, ti onda dobiješ stvar da možeš kroz muziku da pričaš priču. I još ako te malko biva za to, da možeš malko i da odglumiš na scenu i da se mrdneš levo desno i da si pokažeš još sa tvoje telo zapravo šta muzika priča, onda se publika zabije u svoja sedišta i neće da si ode kući. I ja imam jedan sistem mentalne pripreme, zove se muzičar bez stresa. I predajem po ceo svet, idem, pričam po univerziteti, po orkestri, majem se. I super mi je, razgovaram s kolegama o tome šta njih muči, šta bi moglo bolje i sve to. Ali uvek kad sviram koncert, ja sednem pre nego da izađem na scenu i zamislim ko zapravo sedi u publiku. To su umorni ljudi, bankari, ekonomisti, advokati, radnici raznorazni. Njima je došlo do toga da kupe kartu za koncert i oni su došli u petak uveče da slušaju klasičnu muziku, na primjer. Ili su došli u pozorište ili su već našli nešto što njima odgovara, razumemo se. Ali eto, u moj slučaj došli su da slušaju koncert. Ja sad treba da izađem na scenu i da samo mehanički pola sata, sat odsviram nešto što nema nikakvu vezu i nikakvo značenje i da očekujem da njima, recimo, život bude posle toga lepši. Pa to nema ništa. Ideja je da kad se koncert završi, da kad oni izađu iz tu salu gde su bili da slušaju koncert, da izađu i da duboko uzdahnu i da kažu: ovo je vredelo da dođem, nisam izgubio 2 sata ili sat vreme, nego sam došao i dušicu sam si naranio. I to je zapravo moja ideja za pripovedanje i za muziku u globalu. Zato što ima mnogo muzičari po svetu. I ono što meni deluje da mnogi ni ne znaju što su tu. A to malo što ih ima što znaju zašto sviraju i šta sviraju, oni mogu nešto golemo da naprave posle. Dakle, kad
katarzično iskustvo nakon odslušanog koncerta. To je ideja. To je Da. ideja. Nastupao si sa poznati dirigenti i umetnici, ko što su Zubin Mehta, pa Penderecki, pa Carreras, Jurovski i mnogi drugi. Sigurno si od njih nešto naučio za sve to šta pričaš. Recimo sa Zubina Mehta si nastupao već, odnosno čim si došao u Beogradsku filharmoniju, bio si i mlad i neiskusan. Kad pominješ nastup sa Radovana Vlatkovića, to je baš koncert za dve Horne, da. horne, tako je. Kažeš da si na taj nastup i najponosan. Kako je to bilo kad tako je mlad i neiskusan staneš pored tako je golema imena? Kad sam došao u Beogradsku filharmoniju, tad sam imao 22 godine, toliko. U taj trenutak ja mislim da nije bilo neki mlađi hornista od mene u Evropi. I ako jeste, ja u tom trenutku to nisam znao. I moj prvi koncert je bila prva Mahlerova simfonija Gustava Mahlera, koja je toliko komplikovana da za mene tako mladog to uopšte zapravo je bilo mnogo velika stvar, mnogo golema stvar. I kad sam došao tu na prvu probu, svi kažu treba da dođe Zubin Mehta, to su novinari, dočeci na aerodrom, to ministar kulture ga čeka, to je prosto događaj. I on dođe i kroz salu prolazi i mora da prođe pored mene da bi ušao. Tu mu je ulaz. I on stane i okrene se ka meni i vidi da sam klinac. I sad me pita jedno stručno pitanje, kaže, gde ti je asistent? Ja kažem, pa ja sam mlad, rekao, mogu da izdržim celu simfoniju sam da sviram bez asistenta. Rekao, imam samo 22 godine, nije neki problem. Kaže on, ako hoćeš da sviraš i kad imaš 62 godine, bolje si nađi asistenta već sad. I meni je odmah cela ta slika i ceo taj balon koji oni prave svi oko njega momentalno puku. Ja sam ispred sebe video učitelja, pre svega učitelja. Tako da on je zapravo meni kroz celu tu nedelju pokazao da najveći ljudi su zapravo najskromniji. I da ako hoćeš da budeš golem, mora da se smiriš i mora da razumeš duboko znanje koje mora da stekneš. A to je jedna toliko golema planina da što se više penješ, sve ti je vrh dalje. I klasična muzika je zapravo toliko kompleksna stvar da uključuje različite filozofije u sebe i različite grane umetnosti. I zapravo sam ja imao tu veliku sreću i blagoslov od Boga da se sretnem sa tako jedno golemo ime na sam početak svoje karijere. I svirao sam posle sa mnogima, tu nema šta, mislim, imao sam veliku sreću da evo za koliko već od 2015. tačnije od 2012. kad mi je karijera počela u tu Srpsko narodno pozorište u Novi Sad, da sam imao prilike da sviram sa najveća svetska imena. I svi oni, ti najveći, svi su me zapravo svojim postojanjem na sceni učili da budem skroman. I kao recimo Radovan Vlatković, on mi je na kraju i kolega, sad i prijatelj i moj profesor. Međutim, ja kad sam bio mali, išao sam u Nišku muzičku školu. I tamo nema nešto mnogo sobe za vežbanje i onda ja odem u WC i vežbam, mislim, svi smo mladi bili tada, šta ćemo, željni smo da napredujemo i tražimo se mesto gde možemo da sviramo. Ja uvek odem u WC, pošto akustično je i mogu da, kad sviram, da zamišljam da mi horna zvuči kao Radovanu Vlatkoviću. On je meni bio najveći uzor na
na celom svetu. I dođem onda uveče kući, nešto si večeram i hoću da legam da spavam, tad je još bio program Winamp. Ja pustim celu playlistu sa svi njegovi koncerti koje je svirao, sve. I legam da spavam i kažem, nadam se da će zvuk da mi uđe u uši dok spavam, da sutra zvučim bolje i da bude mi zvuk poblizu Radovana Vlatkovića. I došlo je onda posle toga vreme da sam postao njegov student na Mozarteum i da sam posle toga išao i u Španiju na neko usavršavanje s njim i da sam imao prilike da sviram prvo koncert za 4 horne u Španiju, pa koncert za 2 horne u Beograd sa Beogradskom filharmonijom, što je isto velika stvar. Ja sam za moje 33 godine, ja sam preko 10 puta svirao solo sa Beogradskom filharmonijom. To je za naši uslovi je to kao neko, na primjer, da je stigo za 33 godine da ode na 3 olimpijade. Ako pričamo za profesionalni sport. Tako da veliki je blagoslov i velika je sreća za mene da sam toliko mlad uspeo da se sretnem sa svi ti ljudi, da vidim zapravo šta se krije iza onoga što je scena. A kod najvećih se krije skromnost. To je, mislim, poruka i za ako nas neki mlad muzičar sad sluša i gleda, mislim da je dobro da zna da ako hoće da nešto napravi, da uopšte ne misli ko je i odakle, nego gde hoće da stigne. I što meni moja majka kaže, kroz život, Nikolice, samo hrabro i spusti ramenca. Ta ramenca kad su dole, a kad je glavica tu i uključena, onda može svašta da se napravi, ja bih rekao. Da, baš sam i ja htjela da pomenem mladi, zato što sam čula da kad si na časovi i svoji studenti učiš da ne je važno samo da se svira i da se vežba, nego da treba i da se pročita neka dobra knjiga i da se pogleda neka upala slika i da se bogati čovek na razni načini, da bi bio kvalitetan čovek, a onda će posao da bude i kvalitetan umetnik, jedno bez drugo prosto ne može. Sigurno da je tako. I onda kad recimo hoće čovek da razmisli kako bi mogao da svira recimo Mozarta. Pa ja kažem, znaš li kad je živeo Mozart? Pa ne znam. Pa znam otprilike, tu je 18. vek, pa dobro, znaš i gde je bio? Pa znam malo Beč, malo Salzburg. Pa dobro, znaš li kakve su bile kuće u Salzburg tad i u Beč? Znaš li pisma koje je on pisao i svojoj sestri i svom ocu? Pa nešto znam, nešto ne znam. Pa dobro, znaš li ko je mogao da bude tad slikar u to doba? Pa ne znam. Pa znaš li ko je mogao da piše pesme tad? Pa ne znam. Pa znaš, onda ti nikad neće možda razumeš ko je bio Mozart. Meni je recimo lično pogled na svet promenio odlazak u San Petersburg i u muzej Ermitaž. Ja sam tamo recimo bio 8-9 sati. Sigurno 8-9 sati i za tih 8-9 sati ja sam video možda 20-30% od tog muzeja. Ako sam i toliko. Ali čovek zapravo kad vidi dubinu čovekove misli, kad kažem čovekove sa velikim Č, kad vidiš koliko zapravo neko duboko razmišlja i koliko neko duboko možda uđe u kontemplaciju i u introspekciju i da iz sebe izbaci nešto najbolje što je ljudska vrsta mogla da smisli, i kad vidiš sve to, onda te prosto bude sramota da ti od sve to ne znaš baš ništa. I onda kažeš sebi, dobro bre, da ne kažemo sad pred svi ovi ljudi što nas gledaju, a gde uključi malo mozak, gde pročitaj, gde pogledaj, gde malo se osvrni oko sebe, vidi kolike mentalne i mislene vile ljudi izgradiše, a ti u kolipčema malo živiš i ne možeš da se mrdneš mentalno, jel? I onda polako kreneš da gradiš, ciglu po ciglu, malo po malo. Ja kažem mojim studentima, ako na primjer ti ne znaš
koliko je tužno da ti izgori kuća, ti pročitaj kod Dostojevskog, on ti sve lepo čovek objasni. Tvoje je samo da uzmeš i da pročitaš 100, 200, 500 strane, nije važno, ali da kad to pročitaš, onda možda se okreneš i da kažeš aha, sad znam i sad ću tu emociju da reprodukujem i da je pokažem drugima, da i drugi isto mogu da se obogate na taj način. I to je zapravo onda ta simbioza umetnosti koja čoveka može da učini da bude obogat, jel? Da. I u stvari ti jesi jedna svestrana osoba i znam da kažeš nemam neki specijalan hobi, ali malo čitam ovo, malo ono, gledam ovo ono i to se sve nakupi. Jeste. Da, interesuješ se za istoriju, za duhovnu književnost, pomenuo si i manastir na jugoistok Srbiju. Tamo povremeno ideš i pevaš za pevnicu. A osim ova putovanja koja pominjemo, pa stalne probe u Beogradsku filharmoniju, pa nova poznanstva, pa saradnje koje su ponekad i mnogo ubrzane sa različiti ljudi, sve to deluje stresno. I ti si, valjda prvo zbog sebe, a onda i zbog drugih, napisao i knjigu Umetnik bez stresa. Knjiga kao knjiga još nije ugledala svetlost dana, ali taj sistem koji postoji, muzičar bez stresa, musician without stress, je zapravo moje životno putovanje. 2014. godine, mislim, ako se ne varam, 2014. godina je bila, završio sam osnovne studije u Novi Sad i hteo sam da idem na prijemni u Salzburg, na Mozarteum. To je sve bilo tip-top spremljeno. I ceo program, bukvalno bio sam u životnu formu, što se kaže. Međutim, ja sam otišao u Salzburg i trebalo je da izađem na scenu u recimo 10:15, međutim 12:10 ja još uvek ne izlazim, to je već malo kreće tenzija. I izlazim na scenu da sviram prijemni i kao neko umesto horne da mi je stavio drvo. Nit znam šta sviram, nit znam što sam tu, nit mogu da povežem dah i prst, ništa. Prosto, što kažu, ništa se s ništa ne vata. I naravno taj prijemni ja ne polozim. I krećem nazad kući, nazad za Novi Sad i već gledam na internet koliko ja mogu da dobijem pare da prodam hornu i da nađem nešto drugo što bi mogu da se bavim. Prosto to je to, ništa ja više neću to da radim. Nije mi uspelo ta moja životna želja koja mi je bila da studiram kod Radovana Vlatkovića, da budem njegov student, nije mi ostvarena i za mene je to, nema šta. Međutim, ja kažem hvala dragom Bogu da nisam išao sa aviona nego s kola. Tako da sam imao malo vreme da si porazmislim o svemu i kažem sebi, dobro, stigao sam nekako u Novi Sad i kažem, dajem sebi rok od godinu dana da vidim šta mogu da uradim sa sobom i sa svojim mentalnim sklopom, jel? I rekao, ja ću da probam naredne godine da polažem prijemni, ako uspem, ako ne, svakako ću nađem nešto drugo da radim. Za tih godinu dana ja sam položio sam 2 audicije u Beogradsku filharmoniju, za 3. hornu pa za 1. hornu. Položio sam prijemni u Salzburg, od 35 kandidata koliko je bilo, samo sam ja primljen. I šta sam zapravo otkrio na taj put je sveukupno sistem muzičar bez stresa. Od to da se odgovori na prvo najvažnije pitanje za jednog muzičara, što ti ovo radiš? Jer ako je bilo šta odgovor sem zato što to ja volim i bez to ne mogu svoj život da zamislim, momentalno treba čovjek da batali. I da nađe nešto drugo, zato što u životu ima mnogo poslova koje čovjek može da radi, a sigurno to nije muzika, jer gledaj, Placido Domingo, ja mislim, mislim da je Domingo bio, on je rekao da sam hteo da budem bogat čovjek, ja bi sigurno našao nešto drugo da se time bavim, a ne bi bila klasična muzika. Pare ima, ti možda si živiš normalan život, ali ne možda budeš bogat.
i možeš da si osmisliš da ti bude konformno. I jedini razlog što ti treba da živiš kao muzičar klasične muzike je taj što ti bez to ne možeš da živiš. I kad sam ja sebi dao odgovor na to pitanje, tog trenutka je meni bilo sve lakše. Dobro, meni taj ljubav za koju pričaš, koja mora da postoji da bi se posle razvila i za koju treba da se čovek bori i da radi to što voli, liči mi na neku iskru koja će posle kroz vreme, ako se dovoljno raboti i razvije svoj talent, da se razbukta u neku vatru. Iskra je ime i za oktet čiji si ti član. To je oktet koji izvodi starogradsku muziku. Aranžmani su praveni isključivo za vas 8 i stoji se bavi Konstantin Blagojević, violista. Da. Imala sam priliku da slušam neke vaše izvedbe i stvarno je mnogo dobro. Kad je osnovana ovaj grupa i s koji cilj? To je ta vatra. To je ta vatra s početka priče i čini mi se da bez nju ja ne bi bio kompletan. To mi je možda jedan od najomiljenijih ansambala gde sviram i sviram po ceo svet, stvarno, i ne samo kod nas, nego evo sad od skoro i Makao pored Hong Kong i Švajcarska i Paragvaj i Argentina i gde sve nisam bio. Ali Iskra ima stvarno posebno mesto u moje srce. Zato što je to nešto što svi mi što sviramo tamo radimo isključivo iz ljubav. I sviramo mi za pare, da se ne razumemo pogrešno, mislim, to je nus pojava. Ali svi bismo čak i dali pare da sviramo tu. Muzika koju sviramo je, dobro kaže, starogradska, dvorska muzika, najlepše srpske pesme i malo i pevam tu, onda kad imamo koncerte uživo, malo onda i pričam s ljudi i malo im se obratim, pričam im zapravo koliko smo mi golem narod i koliko se ne sećamo što smo golem narod, nego smo pustili da nas ubede da smo niko i ništa. Pa onda pričam da je kad je NASA pre nekoliko godine slala neku kapsulu u svemir, poslali su tu kapsulu bez cilj. Jedini cilj im je bio da ako postoji život na neku drugu planetu, da dođe do ti tamo što žive. I u tu kapsulu su stavili replike najvrednijih stvari koje je naše čovečanstvo stvorilo za sve ovo vreme. I među Michelangelove skulpture, među šta ti sve ja znam, nađe se i Mileševski anđeo. I ode u svemir da ga neko drugi vidi kao nešto najveće što je čovek na ovu zemlju napravio. I onda kroz sve te priče i kroz svirku Iskre, kad vidiš da se pale iskrice po publiku i da nije samo da narod se vata za telefon i da snima za bez veze, nego istinski i duboko im idu suze i shvataju zapravo da su to deca Svetog Save, da su to deca Svetog Vladike Nikolaja, da su to deca Mihajla Pupina. Svi smo mi njihova deca. Sad, da li hoćemo da budemo njihova deca ili hoćemo da budemo izbeglice od sopstveni narod, to je naš izbor. Ali kroz Iskru i kroz taj ansambl ja se makar trudim kao jedan od osnivača tog ansambla, da pokažem šta je to najvrednije u našem narodu što postoji. I ta muzika koju mi imamo, pink kultura koja se uvukla u nas, ne mislim pritom samo na konkretno, nego cela ta ružičasta priča koja stoji oko nas, da je sve plitko, ne pije toliko vodu kod našeg naroda, koji ako se samo seti
čiji je potomak može mnogo, mnogo dublje da zaroni, da pije ozbiljno lepu hladnu vodu sa pravih izvora. I kolege sa kojima sviram u tom ansamblu Iskra su vrhunski školovani muzičari i sa najvećih svetskih akademija, Nemačke, gde sve ljudi nisu bili. I svi oni isto ovako misle. I to su mahom sve kolege iz Beogradske filharmonije, iz Orkestra radio televizije Srbije, iz RTS simfonijskog orkestra. To su ljudi koji svoj zanat znaju na vrhunskom nivou, ali kad sviraju svoju muziku i taj zanat ubace u svoju muziku, onda dobijemo te neke snimke koje si možda ti imala prilike da čuješ. Iskra kao ansambl je nešto što je motor u životima i moj i kolega sa kojima sarađujem na tom projektu, zato što generalno mnogo fali na našu scenu. Ne znam, možda ima i neko ko još to radi, sem recimo Narodni orkestar, RTS ili već ko. Sigurno da postoje ljudi koji se ozbiljno bave s to. Ali mi na način na koji se bavimo, sa ti aranžmani, sa pravi pristup, akademski pristup starogradskoj muzici. To mislim da nije mnogo često i mislim da polako, ali sigurno ćemo da trasiramo put tom ansamblu za budućnost. Već sad imamo i neka ozbiljna gostovanja iza sebe i u zemlju i u inostranstvo i u Beč smo išli i stvarno mislim da taj ansambl tek ima da se probija i tek ima da se čuje za njega. Pratit ćemo kako će se razvijati ta priča. Imaš li nešto da dodaš za kraj? Mnogo mi je veliko zadovoljstvo bilo i kad sam dobio poziv za ovaj intervju, prvo da budem iskren, nije mi bilo sve jedno zato što sam hteo da bude što verodostojnije i da pokušam da se prisetim kako je to bilo da pričam sa svoji drugari u Belu Palanku i u Niš, jer kad sam bio mali, moja majka se stvarno trudila da nas nauči da pričamo savremeni srpski jezik na ispravan način, jel? A ja sam se nekako sam borio kroz godine i kroz pubertet i kroz sve da onda sa svojim drugarima pričam po niški, da kad sam bio u Belu Palanku da pričam po palanački. Tako da mi je baš veliko zadovoljstvo da sam mogao da razgovaram s tobom na ovako ozbiljne teme, životne, filozofske teme po naški. I to je onda, znaš, da čovek se ne okrene savremenom jeziku, već baš što i vaš portal hoće da pokaže da koliko je pametnih ljudi iz naših krajeva poteklo i koliko je mudrih glava zapravo tu. Mislim da mi svi nismo ni blizu svesni toga i stvarno hvala i tebi i čitavoj organizaciji portala što hoćete da se na ovakav način bavite jezikom i da prikažete zapravo koja je lepota i koje je bogatstvo iza srpskog jezika uopšte. Hvala ti na ovaj razgovor i mnogo mi je drago da smo imali priliku da ovo fino radimo. Do ovaj razgovor ne bi došlo da tvoja drugarica ne preko neki posrednici mi pratila tvoj broj telefona i rekla on ti je odličan sagovornik za ovo što vi rabotite. Znam da će ovo gleda, pa go pozdravljam. Ja isto pozdravljam. I ja isto je pozdravljam. Ona je super. To je koleginica isto hornistkinja i isto je, javlja mi se, šalje mi poruku i kaže ti mora da budeš njihov gost. Ja ću da piše. Ja kažem, de čoveče, ne znam gde mi je glava, ne znam gde sam. Ja ću da im pišem ako te zovu obavezno i tako je i bilo. Tako da stvarno ti hvala. Baš mi je veliko zadovoljstvo. A hvala vi na vas što ste ne gledali. Pisujte ni šta vi se sviđa u naši razgovori, pisujte ni koga biste još hteli da vidite po našeg gosta. Zapratite naš kanal i uskoro sti za nov video.